slušaj me, sutra se mareš Marka, ono... Na osma nešto se preziva, ne mogu da izgovore. Ima da vežba za drugoviziju, da bude top, da sija, da otpeva, svi joj kažu, ima da bude tvoja najbolja za drugovizija. Ima da vežbaš, moraš da budeš sigurno sebe, moraš da učiš tekst. Jer ja mogu da se izludiram, da skinem gaće, da podignem pičku na čelo, ti ne možeš, to ti si pevačica. Ti ima da pevaš, imaš da blistaš, imaš da budeš zvezda. Ima da se obučeš lepo, ovo ostalo ću se ja da smislim, koreografiju, ovo ono. Ti se potrudi, nauči tekste, sutra ćemo zajedno sa Džoletom. Sa Đoletom da smislimo sve što treba. Ujutru, molim te, razvlači se malo. U 12 ćeš imati sastanak, budim te. Imate pravo se razvlačite malo u krevetu i to je to. Top! Matro, King! Malo si mi zaslovila. Idu pičku materim. Jesi video ko je bio tvoj ispred? Na. Ja imam što stajao tvoj ispred. I kad je video da si ti tu, otišao je. Ajde. Moja matura mi pričala, ja sam vidjela, on je tu stajao i gledao ovako i krenuo bio da uđe i kad je vidio se ti to samo se sve ne pričao. Jo. Što se tiče Filip, moje mišljenje. On mene gazi non stop kao u fazonu. Ne, čekaj, moje mišljenje. A on će to sutra negirati, on će reći da jesi lud, da jesi ovo. Ja mislim da se on... To ti ono, kad sam te htio imat, ali nisi ispostavilo, evo onda ću te gazit. Da. Još pogotovo ti ga otkrila. Ja sam ga otkrila napolju, sve izašlo crno na belo. Ja mislim da ga je Maja čak tad ono... Tad ga ona, da. Verovatno, da. Kad je videla taj poruk i njemu krivo tad. I onda me stalno gazi, pokušava da me ponizi, ti glupa, ti ovo, ti ono. On mene pita šta je subjektivno, šta je objektivno. On mene pita, koji ima 8 razreda osnovne škole. Ja mu kažem, ti nikad nećeš biti subjekat u priči sa Dalilom i sa Dejanom. Dobro, bolje sam. Jela? Jesam. Ja sam podijela pola, mislim. Tu je čiv. Pa jesi jela ti? Ja mi ću ti podijela zbog pola. Ne mogu, ja ni ovako ne mogu više. Nisi gladna više? Ne. Ja da sam ih pojela, ono, znaš, malo sam na silu pri kraju jela. Znaš, kad su ti ono, suva pa ih žvaćeš, ali ja bi ga, dobro je što dobijemo dobro, ako ne ti se. Bolje što nego ništa. Mija! Čekaj, evo me. Tako da sam mislim da sam u jednom trenutku, moje mišljenje, čak i ložio na tebe. Ma on je u početku, ako hoćeš iskreno, on je došao kod mene tu u krevet i pričao neke stvari. Ja sam mu rekla, idi spavaj. I meni je bilo smiješno, jer kao neki vrag me tera kad tebi ovo ono. Ja rekao, idi spavaj, čovječe, znaš. I Ana je tu bila, isto mu rekli kao. I posle toga me non stop nešto dobacivao, pa za ruku me uhvati, pa onda sede. Pa me... Isto ono ko sa Sandrom što je krenuo. Mm-hmm. Zato ja vidim kako je on folirant. Verovatno da sam ja htjela, bila bi umjesto Sandra ili nebitno. Kapiraš? I onda je prešao na Sandru, pa je sad na Dalilu i sad kad mu ne prođe, ne znam da li mu prolazi ili ne prolazi ova priča, preći će dalje. On je takav. Ne sviđa mi se uopšte, mislila sam da je dobar lik. Tako su mi rekli za njega. Mislim da je falirant teški. I onda sad kad god ima priliku, on mene ono kao dobacuje, proziva, ovo ono. A sa strane, kad nismo za crnim stolom, to sve okej bude. Jedi. Znam koliko je suvo. Da provjerim. Bez veze mi je ta margarita. Ja inače najviše volim margaritu, ali ta je bez veze. A suva, da. Da vidim kakav je. Bezukusna je. Da, jebate. Kuljem boli i isu. Pa je sad da pojedem, ali wow. Sutra ću mi to s kečepom mazit. Sutra stvarno moram da vežbam za drugoviziju. A?
Sutra stvarno moram da vežbam. Moram, imam. Rekli su mi da dođe Olimar. A, niko ne zna kakvu tajnu krije. Kažu mi Đoli Matora kao, mani se Marka dok ne završimo ovo za drugu viziju. Kaže, ti ne možeš od njega da ništa da završiš. Eto, Matora i ja smo se na početku svađala. Matora mi je ispala na kraju bolja od svih njih ovde skoro. Pa si si svađala s njim? Na samom startu, znaš. Nešto zbog drugara s polja i to je sve. A, to je bilo, da, nešto, da, da, da. Da. Ali što ona meni u drugoj sedmici hoće za tebe večer da pravi. Eto. Matora mi se ispostila bolja nego skoro si ovdje. Matora ti je ljudina. Jeste. Vjeruj meni, kad ti ja kao, ona je ljudina. Jeste, ona je baš čovek. Ponekad može nešto krivo analizirat slučajno, ali će ti reći mišljenje na stolu. Možda je krivo analizirala, krivo sebi protumačila. Dobro, meni je rekla za tebe da bi ti bio sa Stanijom. Da... Ali da ti se ja sviđam, ali da bi bio sa Stanijom. Da možeš. A samo kažem, to ljudi meni ne vjeruju, ja sam stvarno stavio drugi gard. Sutra da prekine s dečkom, prijatelj, ne bi ni mogu, kapi, evo, da sutra ona prekine s dečkom. Ja ne znam kako to treba da bude. Lupam, kao, da se spojim. Ja imam drugi, ko drugačije počeo gledat. Jel, ili te bavim od samog početka ili kad uđem u neki modus, ne znam. Neću komentarišem to uopšte. Samo Margarita nije dobro. Ja mislim da sam zaglibila večeras, prehladila sam onda. Stvarno? Ti si kriv. Ja kriv. Jesi to dobio novu ubicu? Da. Sad sam faca. Sad su mi dali novu, znači, novi Marko. Nova priča, nova energija ide. Čekaj. Hello! Prekini više s tim. Meni to baš slatko kad neko tako kaže. Ne. Da. Sam za minutu i po da bježimo dalje. Gdje je, preko ograde? Da znaš da bi... Ne bi nama bilo loše da pobjegnemo. Ti ja da smo negdje ova... Ne vidim. To znam. Ti sve znaš. Ne znam sve, ali ono što mislim da znam, to vjerojatno znam. Ono što ne znam, ne znam. To znam da bi bilo... E, znaš što ću ti ja reći? Kažu kao za žene nježne, kao sve žene.